de fantasía. Centro Proizvod. Kada imate osjetljivu kožu i najnežniji dodir je tako neprijatan. Garnier je kreirao umirujuće mleko za telo sa ekstraktom slatkog badema. Hipoalergenska formula za najosjetljiviju kožu. Umiruje, oporavlja, štiti kožu i smanjuje njenu osjetljivost. Nema više iritacije i napete kože. Osjetite olakšanje. Novo Garnier umirujuće mleko za telo za najosjetljiviju kožu. Brini o sebi. Garnier. Predstavljamo vam čudo Gillette Fusion. 5 sečiva poređeno je jedan blizu drugog radi veće ugodnosti. Sa druge strane nalazi se precizni trimer za teže dostupna mesta. Udobnost 5 sečiva, preciznost jednog jedinog. Gillette Fusion. Nektar Life 100% voće i ništa osim voća. Ništa nije jednostavno u Norveškoj, čak ni odlazak kući. Rukama nije lako, suve su, ispucale. Krem za ruke s norveškom formulom. Na ispitivanju je 100% žena potvrdilo momentalno olakšanje čak i na suvim i ispucalim rukama. Olakšanje za suvu kožu iz Neutrogene. Uzmemo dve lopate zemlje, stavimo i travu i zalijemo vodom. I blackout paradajz. Mama, ovo nikada neće skinuti. O ne, prelepa majica, uništena je. Stanite, nema problema uz novi Vanish Oxy Action Intelligence. Pronalazi fleke i odstranjuje ih. Samo jedna kašičica pri svakom pranju i nova Intelligence formula pronaći će fleke i odstranit će ih. Pogledajte. Sve fleke su nestale. Samo jedna kašičica Veniša pri svakom pranju. Veniš, verujte ružičasto, zaboravite fleke. Kada ćemo napokon naći fleku koju Veniš ne može da savlada? Svaka reč je bitna. Ja biram tim koji to zna. VIP, moj izbor. Izaberi i ti. Svi postpej telefoni za samo jedan dinar. Novi Vodafone 527 Music. Novi Vodafone 533. I Samsung J700 V Silver. U VIP-u. Ekipa telefona za jedan dinar. VIP. Tvoje reči vrede više. Hrskav hleb, orašasti plodovi, sočno i tvrdo voće, sve to volim. Ali pre ih je bilo teško jesti. A onda sam čula za Korega kremu za pričvršćivanje zubne proteze. Čak i mala količina Korega kreme za pričvršćivanje drži protezu čvrsto, tako da ostaci hrane ne dospevaju ispod nje. Sad ponovo možete da uživate u onom što volite. Korega. Jedite, pričajte i smejte se samouvereno. Za velike igrače, samo najbolje. Agrimes. Da li vam je dosta dugog čekanja da pakovanje počne da deluje? Novo Garnier Fructis pakovanje sa trenutnim efektom. Regenerator i pakovanje u jedno. Prva nega bez vremena delovanja. U samo jednoj sekundi oštećene vlasi su dubinski oporavljene. Za trenutno predivnu glatku kosu i blistavi sjaj. Novo Garnier Fructis pakovanje sa trenutnim efektom. Obnavlja oštećene vlasi u samo jednoj sekundi. Brini o sebi. Garnier. Zimi, stanje kose i kože glave može da te zabrine, naročito ako vidiš više peruti nego inače. Novi Head & Shoulders Hydrating uklanja peruti do 100% i sadrži 6 puta više aktivnih hidrirajućih sastojaka koji neguju tvoju kosu. Za zimu i do 100% bez peruti. Novi Head & Shoulders Hydrating. Tek ste se navikli na vašu veš mašinu, ali već je pokvarena. Statistički svaka druga veš mašina koja se pokvari zbog kamenca nije starija od 4 godine. Koliko dugo će vaša mašina raditi? Koristite Calgon. Sprečava stvaranje naslaga kamenca i preporučen je od strane vodećih proizvođača veš mašina. Veš mašina živi duže i Calgon. Jednom u 50 godina dešava se supernova, najčudesnija pojava u kosmosu. Decembra 2008. u Srbiji se pojavila supernova. Najveća instant srećka do sada, supernova. Svaka treća srećka dobija 200 puta 100.000, 50 puta 150.000, 50 puta 400.000 dinara i super premija od 40 miliona dinara. Požurite jer tiraž srećke je ograničen. Ovo je čudo koje se dešava jednom u životu. Supernova, državna lutrija Srbije. Život današnjeg muškarca je pun velikih obaveza, teških odluka. Biram oba. Stresa. Kakva drama! Neizvesnosti. Mukotrpnog rada.
Teško je, ali se snalazimo. Jelen pivo. Muškarci znaju zašto. Da li negom možete podmladiti svoju kožu? Otkrite Derma Genese od L'Oreala. Pomaže u stvaranju novih ćelija za vidljivo mladu kožu. Samo Derma Genese sadrži proksilan i hijaluronsku kiselinu. Svi pričaju o tome. Koža je ispunjena, zategnuta i blistavija. Derma Genese od L'Oreala za vidljivo mladu kožu. Aleksandrović. Šta je potrebno za fantastičnu aromu kolača? Malo veštine. I vaša mašta. Šećer, slatka, sve fantazija, centro proizvoda. Krupne oči, snažan utisak. Max Factor predstavlja maskaru Masterpiece Max. Fleksibilna četkica daje do 400% volumena i definiše trepavice bez grudnica. Mislite krupno, mislite lepo. Masterpiece Max. Sada probajte novi Masterpiece Glide and Define Liquid Eyeliner, da pogled govori više od reči. Iz Max Factora. Neke stvari poželite da ispričate svima i zato ove zime u Telenoru posle drugog minuta razgovora možete da pričate besplatno. B92 predstavlja dokumentarni film iz dva dela. Sajmište. Istorija jednog logora. U samom centru grada, mesto pored koga svakodnevno prolazite, jeste mesto gde je ubijeno na hiljade Jevreja i Srba. Došli su sa velikim psima i znamo kraj. Mesto užasnih patnji, mesto smrti. Mi se nismo osjećali kao osuđenici na smrt. Mesto uspomena. To su mi bili najteži dani mog života. Prvi put na B92. Istorija jednog od najozloglašenijih logora iz Drugog svjetskog rata. Uz sasvim nove podatke i tumačenja, ekskluzivne svedočenja preživelih i do sada nikada viđene arhivske materijale. Niko od nas nije bio pitan zašto je dovedeno logor. Priča o jednom sasvim drugačijem vremenu. Priča o ljudima kojih više nema. Priča o jednom zaboravljenom stratištu. Nema umreće, nema groba, nema dokumenta. Sajmište. Istorija jednog logora. Subota i nedelja u 8. Samo na B92. Kakva lepa boja kose. Tako božanstveno sija. Šta to ona ima što ja nemam? Moj savjet, probajte nove luksuzne palet deluxe boje sa proteinom kašmira i ekstraktom bisera. Za boju sa više sjaja nego ikad i kosu tako meku na dodir da ostajete bez daha. Sada je moja kosa moj najljepši ukras. Novi palet deluxe. Švartkop, profesionalna nega kose za vas. 1, 2, proba. Svoboda. Dobroveče. U današnjim vestima sloboda. Brzo i efikasno oslobađa zapušen nos. Olimp. Sloboda za vaš nos. U najvećoj domaćoj banci ne morate da birate između povoljnih kamata ili sigurnosti. U komercijalnoj banci imate oboje. Provereno pouzdan partner. Komercijalna banka. Sa nama je lakše. Poklon od mog dragog kad je odlazio na put. Kaže da mu ne bi nedostajala. Oh. Još jedan poklon i snimio je nešto. Kaže da mi ne bi nedostajao. Oh.
Kristina, hoćeš da sudaš za mene? Da! Da, da! U Tehno Mobile prodavnicama Samsung L310 za samo 7999 dinara i poklon DVD player uz MTS pakete Bell Fresh i Nix. Najlepši mobilni paket za najlepši poklon. Kod nas Paradise prolazi kroz najstrožiju selekciju. Mi biramo najsvežiji, najukusniji, najsočniji, najkvalitetniji Paradise. I zato je san svakog Paradise da postane Ketchup C. Reke koje vekovima teku, istim predelima okupanim suncem. Plodovi rada naših očeva i njihovih očeva. I neprestano traženje novih i boljih rešenja daju poznati neprevaziđeni recept. Pils Plus. Ukus koji osvaja. Muškarci će pasti, ali vaša kosa neće. Wash & Go kolekcija protiv lomljenja kose sa ekstraktom pšenice čini da se kosa lako raščešljava i bude manje opale kose na četki. Za bogatu kosu punu volumena. Wash & Go kolekcija protiv lomljenja kose. Moj život je maraton. To je borba na dugi stazi. Zato što svaki dan mogu da izgubim, ja svaki dan pobeđujem. Važno je koliko je protivnik jak, ali je važnije koliko se ja borim za sebe. Borite se. Snaga je u vama. Nacionalni seminar za zastupnike prava pacijenata 23. i 24. januara na Megatrend Univerzitetu. Prijavite se i dođite. Učešće je besplatno. Ovaj program vam je omogućila Naftna industrija Srbije. Nova emisija. Stanje nacije. Šta Srbija misli o vrućim temama? Joj, koliko stvarno poznajete sebe. Ljudi onako pričaju svašta. Da li se vaše mišljenje razlikuje od stava nacije? Za vas istražujemo, vas pitamo, vas nagrađujemo. Mi anketiramo javno mnjenje. Vi pogađate šta javnost misli i možete da budete nagrađeni. Nova emisija Stanje nacije. Ovaj program vam je omogućila Naftna industrija Srbije. Nektar Life 100% voće i ništa osim voća.